U trećem talasu pandemije koronavirusa u Čačku su do 2. januara ove godine preminule 134 osobe, a u poslednja 24 časa preminulo je 5 pacijenata, od kojih je jedan bio pozitivan na COVID-19. Na COVID-odeljenjima bolnice u Čačku trenutno se leči 157 pacijenata, dok je u respiratornom centru 14 obolelih, od kojih je 5 priključeno na respiratore. U privremenoj bolnici u Plavoj hali trenutno se nalaze 3 pacijenta. Direktor opšte bolnice, dr. Miroslav Sretenović, kaže da je pred praznike nastala ravnoteža prijema i otpusta pacijenata na COVID-odeljenjima. Smanjen je broj pacijenata, smanjen je i broj pregleda, samim tim je smanjen i broj prijema. Naravno, to ne znači da možemo da se opustimo. Imali smo sad ove događaje u prethodnom periodu i oko nove godine i ajde da kažem i Nikoljdan i sva ova druženja koja su bila za ove praznike. Naravno, mi uvek posledice toga očekujemo nekih 7 do 10 dana posle svega toga. Nadamo se da neće biti eksplozije novih slučajeva i novih oboljevanja, mada to ne možemo uzeti kao zakonitost. Virus je još uvek prisutan, virus još uvek kruži. Šef radnog tima, dr. Mihajlo Luković, smanjenje broja hospitalizovanih na COVID-odeljenjima opšte bolnice u Čačku doživljava kao srećnu okolnost. Danima dobijate od nas informaciju koliko je osoba preminulo na COVID-odeljenjima u Čačku i taj broj je apsolutno tačan. Međutim, svi koje smo mi registrovali nisu lica kod kojih je bilo potvrđen COVID virus. Recimo, današnjih 5, koliko ih ima koji su preminuli u izveštaju, samo je kod jednog potvrđen COVID i po metodologiji koju traži država, mi smo tog jednog poslali kao izveštaj Beogradu. Zato dolazi do raskoraka između broja umrlih na republičkom nivou i broja preminulih kod nas. Mi vama pričamo koliko je ljudi preminulo na COVID-odeljenjima. Ti ljudi, ima ih i raznih drugih stanja, ne samo COVID. E onda dođe do toga, kaže u Čačku, ne znam, 7 premine, a u Srbiji 30 i nešto, ili 40. I onda se ljudi pitaju šta, kako i tako dalje. Mi smo odlučili da vama ovde, i to radimo od marta meseca, uvek saopštimo koliko je ljudi preminulo tamo, bez obzira na to da li su COVID dokazani ili nedokazani. Međutim, kako ide zvanična administracija, ona traži da se oni vode kao, znači prijavljuju se samo oni koji su COVID dokazani. I zato je raskorak u broju umrlih u Čačku i na republičkom nivou. I mi ćemo vam od sad govoriti koliko je preminulo lica i od toga koliko je pozitivno. To što u drugim opštinama ne prijavljuju koliko je ukupno lica umrlo na COVID-odeljenjima, to je njihova stvar. Mi smo rešili da budemo potpuno tačni i mi vama to saopštavamo. Ali da znate da prema Republici ide broj samo izolovanih. I nemojte da vas čudi, svuda je broj sličan našem kada bi govorili o ukupno umrlim, a ne samo o COVID pozitivnim. Tako da nemojte više to da vas buni. Evo, kažem, 5 je preminulo juče, od toga je samo jedno pozitivno. To jedno ide prema Republici, ova 4 se za sada ne vode u evidenciji preminulih od COVID-a.
što ne znači da jesu ili nisu preminuli od COVID-a, nego jednostavno se ne vode u evidenciji preminulih od COVID-a, jer nije dokazano. Mi, nažalost, ne radimo obdukcije i obdukcije se ne rade. To je čitava jedna nauka ta koja se bavi o uzrocima smrti i zato sam ja govorio i prošli put da sačekamo mi malo vremena da vidimo kako će se pojedini voditi. To je vrlo, vrlo delikatno. Ali da vas ne buni zbog čega je razlika između broja umrlih u Čačku i u ostalom delu Republike. Mi smo vama izneli tačne podatke i uvek ćemo vam iznositi tačne podatke. Naravno, morate da znate da zvaničnim kanalima smo dužni da prijavimo samo one koji su pozitivni dokazano. Ocenio je da je zdravstveni sistem tokom pandemije COVID-a bio napregnut i do 3 puta više i da su zdravstveni radnici uspeli da odgovore izazovima čak i kada su bili desetkovani. I dodao da bi napori zdravstvenih radnika bili uzaludni da nije bilo izuzetno spremne ekipe lokalne samouprave na čelu sa gradonačelnikom Milunom Todorovićem. U Čačanskoj bolnici preminulo do 2.1. u ovom talasu. To izgleda mnogo, jeste mnogo, ali to nije ni 10% ukupno umrlih u Čačku. Godišnje umire oko 1100, 1200 ljudi godišnje umre u Čačku. Vidjet ćete o čemu pričam kad pogledate podatke koliko je ove godine ukupno umrlo u Čačku. Vidjet ćete da se taj broj neće mnogo razlikovati od prethodnih. I to je ono o čemu stalno pričam. Neko može da ima karcinom, da dobije COVID i da mu COVID uzrokuje da pre umre od karcinoma, a on bi inače mučenik umro u ovoj godini od karcinoma. I to je onaj problem sa kojim se mi sad srećemo. 1001 problem je u ovakvim epidemijama koje naiđu kao talas jednostavno, tim pre što je ovo nova bolest, što nismo stigli ni metodologije da uskladimo i tako dalje. Eto, to je ono što sam imao da vam kažem. Drugo, ono što ću vam reći je sledeće. Ovih dana imamo jednu srećnu okolnost da je u bolnici broj obolelih konačno počeo podosta da pada i današnja cifra je ležećih 157, što je odlično. Imamo 3 u plavoj hali, možemo reći sledeće. Da smo mi konačno došli u situaciju da će sistem da izdrži čak i na iznenađenje. Čak i ukoliko se dogodi da starački dom nam bude u problemu gore, da mi možemo opet samostalno da savladamo taj problem. Ne zaboravite da smo gotovo potpuno sami uspeli da savladamo ovako nešto. Vi znate koliko je sistem bio napregnut. Nije ovo ni EPP, ni kampanja, ni ništa, ali uzalud bi bio ovaj neverovatan napor koji su imali čačanski lekari i u bolnici, i u domu zdravlja, i u zavodu, da nismo imali izuzetno spremnu ekipu na čelu sa gradonačelnikom i njegovim službama. Znači, trebalo je u datom momentu obezbediti plavu halu. Pazite, plava hala u jednom trenutku imala 48, to je Milanovac, nema sad toliko. Trebalo je to obezbediti da ništa, ama bukvalno ništa tim ljudima tamo nije falilo. I to nam je omogućilo da savladamo ovo. Ti ljudi su stvarno učinili neverovatan napor i zahvaljujući njima
došlo je do izražaja i sav ovaj napor zdravstvenih radnika koji su samo, znači, našim kapacitetima uspeli da dođu u situaciju da plovimo u mirnim vodama. Ako mislite da je to lagano, pogledajte cifre, imate ih sve, pa ćete shvatiti koliki je napor za zdravstvene radnike bio, koliko je ljudi bilo bolesno. Sistem je napregnut 2-3 puta više nego što može da izdrži u normalnim okolnostima, a kadar je u pojedinim trenucima bio desetkovan. Naravno, sad dolazimo polako u situaciju da se stvari normalizuju. Ja očekujem da će broj do 15. januara biti između 100 i 120. Verovatno ćemo do kraja nedelje plavu falu konzervirati, ali vidjet ćemo, ostavili smo još i 7 dana da pratimo. Broj obolelih u opštoj praksi je imao blagi porast ova 3-4 dana, što je normalno i da se očekuje, jer imali smo novu godinu, druženje, bez obzira što nije bilo dočeka, bilo je druženja. Sad ćemo da vidimo da li će od srede ponovo da krene da pada. Ta brojka o broju prvih pregleda koju mi pratimo u opštoj praksi je otprilike izgledala ovako: 98, 82, 52, 57, 77, 89 za nekoliko dana. Bilo je dosta pada, pa sad malo je poraslo. Što se tiče broja izolovanih, on je tu negde oko 20%. To je podatak iz zavoda. Što se tiče inspekcijskih službi, oni su sve vreme vikenda i praznika radili. Što se tiče MUP-a, broj od nekih 1500 u samoizolaciji u Čačku je pao na 130 i nešto. Vidite da i tu popuštaju stvari. Znači, očekujem da se još više stvari privedu nekoj mirnijoj luci, mirnim vodama, pardon, do 15. januara, a onda do kraja januara da izađemo iz ovog epidemijskog talasa. Ona sledeća priča koja je vezana za vakcine. Država je odradila svoje i radi svoje. Nabavlja vakcine i imaće ih sve više. Ima jedna druga stvar koja nas zabrinjava, a to je da narod nije baš toliko voljan da pristupi imunizaciji. Sad je Pfizerova vakcina, vrlo se stidljivo javljaju, iako su ponuđeni, mnogi se stidljivo javljaju za imunizaciju ili se ne javljaju, a vidjet ćemo kako će biti sa Sputnik 5 koja dolazi ovih dana, da li će tu biti malo većeg odaziva. Zašto ovo pričam? Vi ste svedoci činjenice koliki smo napor uložili da starački dom bude sklonjen od svega ovoga. Mi imamo 110 abonenata tamo, ne daj Bože da se razbole, tu bi bio dom desetkovan, čak bi, ja mislim, bio i do 40 do 50 mrtvih da je ta infekcija ušla u starački dom. Ogroman napor je zavod i doktor Tošić su ogroman napor uložili, ne bili sprečili da se tamo javi korona. I sad došli smo do vakcine. Prvo je bilo jedno ili dvoje se javilo, pa onda posle nekoliko sastanaka došli smo do neke cifre od 20-ak i očekujemo da će još 10-oro dece da da saglasnost, pošto tamo imamo dosta ljudi koji ne mogu samostalno da odlučuju, tako da je ta cifra negde između 20-30% onih koji
su se odlučili da prime vakcinu. A treba nam najmanje 60-70% da prime vakcinu. Eto, to je jedan primer kako je jako, jako oprezan pristup vakcinacijama. Znači, nije problem, nije naš problem da mi imamo vakcine i mi nudimo po onoj dinamici po kojoj je država smatrala da treba da je primenimo, ali u ovom trenutku, kažem, još uvek nije odaziv za vakcinaciju onakav kakav bi mi želeli da bude. Čuli ste cifre, dr. Kon je iznosio procene koliko bi valjalo da se primi vakcina, da bi to ili ovo. Imate primjer Izraela koji je već 11% ljudi vakcinisao za 20-ak dana. Šta će biti, kako će biti, mi iz ove kože ne možemo. Vidjet ćemo. Inspekcijske službe su radile i tokom prethodnog vikenda, ali i praznika, a u samoizolaciji nešto više od 130 ljudi, što je značajno manji broj u odnosu na prethodne dane.